pozdrav ljudi, javno se još jednom klipu i kao što vidite ljudi, znači nastavimo Don't Starve, gdje smo stali, pa hajdemo, to jest nije da smo stali zato što smo u prošloj epizodi poginuli. Shit! Pa moramo sad da napravimo novi svijet, a taj novi svijet je napravljen, već sam ja igrao, pa hajdemo, je. Nešto što je teško je hrana, nemamo šargarepa, je. Sad, idemo i još jedna šargarepa, jej. Šargarepa kao što vidite mnogo da. No, jedite djeco šargarepu, samo šargarepu da jedite. Nemojte nešto drugo da jedite, samo šargarepu. Isključivo šargarepu ima da jedite. Jedi. No daj nešto. Šargarepa. Samo da uzmemo mi ovo, pa kupimo to. Možda u slučaju nekom nam to zatreba. Kao što znate, ja sam jednom probao da pobijem pčele, pa su sve mene napale, pa sam poginuo. Shit. Ajde bre. Pada mrak, shit. Cepaj drvo. Cepaj brže. Pada mrak, ljudi moji, pada mrak. Brzo. Daj. 2, 3, tako je. Napravi vatru. Tu je sve. Yes! Uzmi još jedno drugo. Samo da cijepam ovo. Ok, ljudi moji. Ovo je 4. dan. Da. Tako je. Daj se dobiti. Šargarepa. S ovim mogu da se healujem. Yeah. Ok, ja bi to trebalo da uzmem mnogo. To. And this. S ovim mogu da se healujem, tako je. Ok, ljudi. Samo da pojedemo ovu šargarepu. Nice. Okusno, da ne? Ok, šta možemo ovdje ne napravimo? Njet. Evo ovdje možemo to, da. Sorry. Samo vidim nešto. Tako. Ne to. Ne znam. Gdje je ono? Jedno, nama 2 treba. Ja mislim da 2. Koliko bi što treba? 2. Tako. Shit. Samo da poginemo. Samo da zatvorimo ovu torbu moje. Ok, ljudi moji. Još malo pa će dan. Nemoj da mi se gasiš. Prebrzo mi se vatra gasi, pa moramo da je spriječimo. Sad moramo sačekamo. Poštite, ja sam ovaj dječko ovdje. Vidite koje podečnjake imam ja. Shit. Ja sam sa sekirom. Koju sekiru imam? Šta piše? Don't Starve. Na sekiru piše da... Šta je mislite? To što čujete u pozadnju, to je moja stolica. Kako škripi, bolan. Ajde Danu. Ja mislim da bi trebalo da dođe. Ajde, ti će sad. To. Evo ga Dan, sad će. Koliko treba? Još malo, sad će Dan. Evo. Okej,
Porašla mi je brada. Šta radim? Koliko sam ja? Država. Uzmi to. Uzmi to. To. I to. I to. I jedi. Dobro. Povraćali smo se malo bar. Kad bi ubio ove pčele tako. Šta je? Je rekao nešto hoće od mene, brate. Šta hoćeš od mene, presiliću. Kad bi mogao već zečeve da ih pobijem, sve bi ih pobio ovdje. Beži tamo. Ovo mi smeta što. Jedi, jedi. Misliti i sračunato govoriti nije i isto. Evo je lopta kod krkele, drkele. Evo ga hod desno. Tako je. Gledajte šta su šargepe, ljudi moji. Znate vi koliko one nama pomažu. Evo gledajte sad. 1, 2, 3, 4, 5. Jao, brate, skoro sam se... Skoro full heal. Ok, idemo ovdje. Da uzmemo ovo. Nama ove bličice pomažu da se healujemo. Porasla nam je brada, ljudi moji. Da li bi mogao? Neću da se oprijem, ja neko budem. Brada čika. Tako je. Brada čika. Ajde djeco, ajde djeco, ajde. Opa. Šta je ovo? Šta je? Gu, gaga. Ja sam ovdje bio. Ja sam tu živio. Evo ga kod lopta, kod Merkel. Ljudi, ovaj video bi trebalo da bude mnogo dugačak, zato što imamo jedan sad ću te pobijem jako zeca. Odmah mala. Drž ga. Tako bre. Ohoho. Odi vamo. Majku. Shit. Ovam. Ova mala. Oh yeah. Saving. Yes. Vidite vi što nama daju ove mrkele, krkele. Mrkele. Evo još jedna. Atak. Koliko ja znam, ove nogice isto se jedu, koliko ja znam. Gdje su nogice? Nogice? Tak vidim. Gdje su nogice? Ja mislim da su to. Ne! Jesu. Dobro su. Šta da se biješ? Patko. Da. Samo malo vidiš poginem ovdje. Moram malo se healam. Healat. Heali se. Shit. Heali. Aha. Hoćeš. Ne vode su tu psi. Oni mene bola natreše. Dobre. Sad ćemo mi malo vatrice. Da naložimo. Tako je. Vatra.
I to bi bilo to ljudi što se tiče ovog videa. Vidimo se uskoro. Ćao.